U narednom periodu očekuje nas vreme kada rodbina, prijatelji, poznanici obeležavaju i proslavljaju krsne slave. Idealan poklon za ovakve prilike svakako predstavljaju cvetni aranžmani za lepše polovine. Novembar je mesec kad se obeležavaju krsne slave i svako pitanje je šta prosto pokloniti domaćinu kod koga idemo. Naše cvećare Jasmin i Narcis su se ovom prilikom zaista pripremile i imamo u ponudu i širok asortima kako rezanog, tako i saksijskog cveća, a u prodaji imamo i atraktivne korpe. Ono što je interesantno kod naših korpi je to da one pored cveća sadrže vino, slatkiše i kafu, znači ostale neke detalje sve po želji naših kupaca. Ukoliko građani imaju nedoumicu kakav cvetni aranžman, kakvu korpu i ostalo da izaberu kao poklon domaćinu, slobodno se mogu obratiti i naše stručno i ljubazno osoblje im stoji na raspolaganju koji će im pomoći u odabiru poklona. Cveće se ili cvetni aranžman mogu se i poručiti putem telefona i znači kad poruče cveće će ih spremno dočekati u našim cvećarama i njihovo je samo da dođu i da cvetni aranžman preuzmu. Cvećara Jasmin nalazi se u centru grada u Svetosavskoj ulici broj 2. Dok se cvećara Narcis nalazi u ulici Bratstva jedinstva, broj 33A u Mužlji. Sve informacije možete dobiti putem telefona 023 536 772 i 023 600 792. Radno vreme cvećara je radnim danima i subotom u periodu od 7 do 20 časova.